Ja sam se trudio da napravim spoj između svih tih naših identiteta. Mislim da je suludo pričati o tome, mi smo zaista ovde svi isti narod. Mislim, ako neko zna, to znam ja sam živeo svuda. Mi pričamo isti jezik, odrastali smo uz iste čitanke, uz istu književnost, uz iste filmove, pa čak i uz istu muziku. Tako da sam probao kroz 2 knjige poezije, pa i kroz ovu knjigu proze, da napravim te neke male mostove. Svaki čovjek ima svoju istinu, svaki čovjek ima svoju muku. Osjetio sam se pozvanim da je to moj pesnički glas, jel? Ovakve su kiše padale i ovako je nebo tamno bilo onda kada sam sa majkom, sestrom i bratom došao u Vojvodinu. Bilo je leto kao i sada što je. Bili smo izbeglice i večna voda sapirala nam je obraz i lice, a meni se činilo da sam na kraju neke litice, na koncu ravnice. Ovakve su kiše padale kao i sada što padaju i setim se oca kako nas prati i stoji na sred ulice ispred naše kuće koju zauvek napuštamo i odlazimo iz Kosovske, a dolazimo u vojvođanske ravnice, tu na kraju litice, mi izbeglice.